crkve, a to je verni narod u potpunosti odsečen i da ne može da učestvuje u tom životu, što zbog razumljivog jezika, komplikovanih muzičkih rešenja, zato što između srca molitvenog života crkve, a to je sveto pričešće, i naroda stoje bezbrojne posle nametnute prepreke, i niz takvih problema je njih naveo da pokušaju da razreše taj problem ne spolja i veštački, nego bogoslovski iznutra. U knjizi preovladava stav da i pravoslavna crkva treba da se suoči s reformom. Šta istočna crkva može da izvuče kao pouke i obnove liturgije zapadne crkve? Ja sam u uvodu moje knjige nekako razgraničio ta dva pojma, reformu i obnovu, i pokazao da je ideja reformisanja bogosluženja, koja uvek ima jednu dozu, tako da kažem, uticaja od ozgo, nije u tolikoj meri bliska onom svetu u kojem mi živimo. Mi smo nekako vezaniji za sam pojam liturgijske obnove, ali u svakom slučaju određeni problemi s kojima su suočavali rimokatolici u to doba i kod nas postoje. Mi smo sada u boljoj situaciji, mi se nalazimo u procesu obnavljanja molitvenog života crkve i danas je teško govoriti o nekom, da kažem, stanju kao pre 10, 20 ili 30 godina, kad je situacija bila mnogo teža, kad je objektivno jezik bio nerazumljiv, u ogromnom broju slučajeva, danas nije, danas imate možda 40% samo, gde je bilo, gde niste imali scenu nikada kao, na primjer, danas na veliki praznik, neki drugi, da se pričasti cela crkva i to redovno, to je bilo nezamislivo, bilo nekoliko puta godišnje, ne znam, uslovljavalo se svako pričašćivanje velikim postovima, komplikovanim ispovestima i slično. Sada je to već, kažem, kod nas sasvim drugačije. Mi, pogotovo naša crkva, naša pomislena Srpska pravoslavna crkva, ja mislim da možda i prednjači, ali na jedan dobar način naš pristup nije ishitren, nije prenagljen i to je ono što treba, to je, na primjer, bilo iskustvo koje treba da nas pouči. Rimokatolici su u jednom momentu shvatili što je to neophodno, rešili da to rade generalno iz jednog centra, da ta reforma bude ipak nametnuta svima i nisu svi sposobni bili da je u pravoj meri prihvate. I stvorio se veliki pokret, kažem, otpora toj reformi, ljudi koji su, jer te ljudi se vezuju za kult crkve emotivno, to je potpuno normalno. Nešto što vi ceo život gledate, u čemu učestvujete, za vas postaje svetinja i možda jedino nepomerivo i nepromenjivo u vašem životu. A čovjek ima potrebu za nepromenjivim vrednostima. I sad, nažalost, kad se one ospoljašnje sternizuju, kao što je naš molitveni život, onda možemo da počnemo da služimo pre mrtvom slovu nego živom životu. Liturgija je centralni pojam hrišćanstva. Kako objasniti? Šta reći verniku zbog čega je liturgija identitet crkve? Prvo moramo da se oslobodimo svih naših predznanja kada liturgija je u pitanju, ne znam, jedna od svetih tajni, ovo ili ono, i da shvatimo da je liturgija mesto susreta čoveka i Boga. Dakle, svako ljudsko biće u svom životu želi da sretne Boga. Bogočežnjivo biće koje želi da vidi izvor svoga života. I onda taj prostor susreta, ja kažem tom mom verniku koji dođe, nije više ni u našoj glavi, ni u duši, ni u nekoj izdvojenosti, ni u mašti, ni u sećanju, ni u nostalgiji, ni u onom, nego on je konkretan, realan, svima dostupan. To je to fascinantno novo u mistici, misticinu Novog Zaveta. To je da nisu više posvećenici, nisu oni koji uranjaju u tajnu, samo izuzetni izabrani, nego svi koji poveruju u Boga na pravilan način. I taj prostor susreta sveta liturgija, gde Bog sve poziva, bez obzira na pol, na uzrast, na znanje, čak na jedan način, bez obzira na dotadašnji moralni život. Jer više puta Hristos je obedovao sa carinicima i grešnicima, sa prezrenim odbačenima, primao, praštao grehe i svinjavao sa sobom. E tako crkva takođe, koja je crkva Hristova, naravno, omogućava nama svima da dođemo i da sretnemo živoga Boga za ovom svetom trpezom, za ovim stolom koji je sad tu iza nas u ovome oltaru. I kažem, dođi da obeduješ, da jedeš sa Bogom, da te Bog nahrani hranom koja neće trajati jedan dan ili 50 godina, da ti daje život toliko, nego hranom koja će dati život da živiš u vekove. Jer tu je hrana. I zato je Bog stavio svetinju u hranu. Jer hrana jednako život. Pojedemo, ne znam, jabuke, malo hleba, šta već ko jede,
meso, nije bitno kad i kako, i onda čovjek ima život, može živjeti jedan dan. I to jede, na primjer, više cijelo život i živi 80 godina. Ali ta hrana je i blagoslov i prokletstvo, jer makoliko jeli, mi znamo da će ona, ona će na kraju da nas izneveri. Ona nije dovoljno snažna. I hoćemo da jedemo nešto drugo što će nam dati život duže. E, to nešto drugo što možemo da jedemo, to je to što nam Bog daje. E, a liturgija je taj ručak, ta, poznacimo navoda, odnosno kod nas doručak, u stvari bila je večera, svejedno obed je neki u pitanju, gde nas Bog poziva, ja kažem tako, idi tamo da ručaš sa Hristom, on će da ti bude domaćin, da ti iznese pre tebe svetinju, da jedeš i da ne umreš. Međutim, često se čuje kao odgovor na ovakvo tumačenje liturgije da je dovoljna samo vera, a ne i crkva. Često se postavlja pitanje zbog čega je neko veći vernik ako ide u crkvu od onog koji iskreno veruje kod kuće. Ja njima kažem, lepo je što imaš veru i mnogi su pre tebe imali veru pa su svi umirali i otišli u mrak i ništa, odnosno otišli su u udaljenost od Boga. Čovjek na čovekovu nesreću ne može da nestane, jer bilo bi lako za čoveka kad bi on umro i nestao. Mnogi bi to hteli. Ali čovjek kada umre, on nastavlja svoje postojanje, ne u nekim ognjenim kotlovima i ne znam, tamo neki žarači, to je ta sadomazohistička teologija srednjovekovnog zapada, to nema pojma. Nego on nastavlja da živi i postoji, ali u najstrašnijem mučanju nemanja zajednice sa Bogom. Ja mu kažem, to su, među tim koji se muče, su mnogi koji su i verovali, bili dobri i ne znam šta, ali nisu jeli od svetinje. Jeli, Hristos je kada je bio ovde među nama prvi put i na ovaj način, je nekoliko puta podvukao koje su pretpostavke večnog života. I nije bez smisla da su nakon tih njegovih reči ga napustili apostoli. Kada je pričao je onome Nikodimu da mora da se krsti od ozgo i govorio je zajednici apostola da moraju da jedu hleb koji se lezi sa neba i koje je telo njegovo. I da je to pretpostavka večnog života bez koje nema života u zajednici sa njim. I onda su ga napustili ljudi. Jer ljudi žele, znate, to je zahteva, jer šta je to? To zahteva izlaženje sebe, bravo. Jer kada čovjek samo veruje, on možda veruje sam u sebi, zatvoren, individua, baš ga briga, on da veruje u Boga silno i nežno i toplo i ljubavno, ali nigde ne istupa iz sebe. A svaki obet podrazumijeva da uđem, da jedem s drugima, jer mi smo pozvani na zajednicu i onda da prihvatam pravila drugih, da ustupam i drugome, da živim u odnosu i zajednici. I to ljudi, na primjer, neće da prihvate. Tako nisu hteli apostoli, za Hristom išli, gledali čuda, sve, voleli ga, poštovali, i kad im je rekao da treba da se pričešćuju, oni su ga napustili. I dolazi Petar da mu kaže to Hristu, on je znao naravno, ali ništa Petar mu govori, da uvek kaže da nećeš ti Petar i ti da ideš negde. Ali Petar, koji je naravno dublji bio čovjek mnogo od ovih koji su otišli, kaže, kome dodemo Gospode, ti imaš reči večnog života. On je u tim rečima Hristovim o jedanju tela njegovog, odnosno hleba koje s neba silazi, video i osetio i shvatio to reči koje daju život večni. Život večni nije nešto što možemo da zaslužimo, što možemo da uzmemo, što možemo da otmemo, što možemo, ne znam. To je dar Božji poklon. Ja kada poklanjam, na primjer, dođem u crkvu i tamo stoji pet žena, pet baka nekih. I ja im delim ikone. Sad ja jednu babu možda više volim, jednu manje, jedna mi je draža, jedna nije, jednu ne poznajem, jedna mi je možda moja rođena baka i sve, ali sve jedno, ja sam pet ikona poklonio i to su pet darova. Fakat je da su one darovane. E tako ima i ljudi. Neko se moli Bogu stalno, neko nikad, neko ovako, neko onako i Bog spasava, na primjer, te ljude. I svi oni primaju spasenje u tom daru. Kakav je stav crkve po pitanju spasenja? Koga će Bog spasiti, a koga ne? Bog uopšte nema nameru, niti želju, niti volju da iko od ljudi propadne i da nestane, da ga nema. Mi smo ti koji zatvaramo uporno vrata svoga bića za blagodatnu posetu Božiju. Ja sam više puta, sam u takvoj crkvi sveštenik, da ima mnogo nevoljnika i oni dolaze s raznim bolestima u Svetu petku na Kalemegdanu, da se mole Bogu i da dobijaju isceljenja i sve. I sad neki se izleče, a neki ne. I mene je mnogo mučilo to pitanje
zašto sad, na primjer, ovaj se izlečio, pa sam mislio da je stvar u tome da li je ovaj bolji ili gori, ili da li možda Bog predviđa šta će s kojim da bude u budućnosti i tako dalje, pa ovome da ovome ne da, to su sve ljudske kalkulacije, to nije u redu. Ono što je tu duboko istina, to je moje to mišljenje, možda ja grešim, svejedno, da je odgovor u ovome. Jedan čovek može da se otvori, nađe snage da se otvori, da razkrili vrata svoga bića, a neko ne nađe. Bog svima hoće da dođe, ali Bog je pristojan gost. On neće da uđe ko razbojnik kroz prozor da buldožerom uleti na vrata, nego čeka da mu se otvore vrata. Ko otvori, otvori, ko otvori, otvori. I jedna je velika zabluda kod ljudi, kad kažu, i mi si to tebe lažemo, ajde, kažem, veliki deo nas, kažemo, dobro, još malo ću ja, ne znam, da grešim ovo, ono, pa ću ja da se pokajem kasnije. Pa ću ja se pokajem, pa će promeniti život i Bog će da mi oprosti. I sad ovako, klasičan odgovor, da kažem, sveštenički, teološki, monaški, bitno tome, otkud ti znaš, da li ćeš ti možda da umreš večeras, pa nećeš moći da se pokajaš sutra ujutru. A ja bih drugačije to postavio. Neka ne umreš večeras, neka ne umre večeras. Otkud ja znam da ću ja sutra imati odakle, iz čega i čime da se pokajem? Jer to što je neko duhovno čulo, jedro duhovno u nama, ono se kruni i nestaje ako ga ne hranimo Hristom. I ono se urušava i nema ga odjedan. I možemo imati ideju o tome treba da se pokajamo, a nemati u srcu osjećaj da treba i nemati snage, nemati čime da se pokajamo. I to je veliki problem. Ali ta hrana je ovde, ta svetinja je ovde. Hristos, čak i ukoliko neko ne razume, ako neko ništa od ovoga ne shvata, nije ni bitno. Nije to stvar razumevanja, to je stvar doživljavanja. On osjeća kad dođe u crkvu, treba se krsti da je sveto i uzvišeno i veliko i da je neki veliki posao poslio. I da mu se nešto strašno bitno desilo. I da je njegov život prozaičan i siv i tužan i jednostavan bivao jedan put promenjen. I da je bio negde. I kada je pesma, videli smo svetlost istinitu, primili smo duha nebeskoga. To je nešto što sve nas ispunjava, nešto što je starije i dublje od teologije, od reči i od svega, nešto što nas nosi da budemo tu zajedno i što nam, da kažem, daje temelj. Kako bi trebalo da izgleda obnova liturgije u pravoslavnoj crkvi u Srbiji? To je nekoliko procesa. Služimo na govornom jeziku, što nije sasvim dovoljno, pošto i ukoliko razumemo, tu su biblijske slike i asocijacije, aluzije i slično, i ljudi ne razumeju. Moramo da imamo dobre propovedi, da imamo veronauku crkvenu pored ove školske, gde objašnjamo, tumačimo, osposobljavamo ljude. Moramo da im pomažemo da pristupaju i da ih ohrabrujemo da pristupaju u svetom pričešću redovno, jer će samo to pristupanje da u njima izazove duhovnu promenu. Drugo, sve svete tajne koje vršimo, krštenje, venčanje, ostalo, treba da vršimo vezano za svetu liturgiju, da pokazujemo ljudima da to nisu individualna slavlja njihove biološke porodice, neko slavlja radosti cijele crkve, da im objašnjamo da crkva nije tu da na primjer, kada je ispovest pokajanja u pitanju, da do iznemoglosti sluša sve sitnice njihovih psihičkih kriza i ostalog, nego da je tu da im blagovesti večni život i spasenje i da im pokazuje kako i na koji način sa njima gresi suštinski duboko iznutra praštaju, a taj famozni fenomen opraštanja greha nije stvar, znate, sad čujete molitvu i vi se u sebi, ne znam, tako oslobodite krivice, nego opraštanje grehova je povratak u očevo naručje. Očevo naručje je liturgija i to je pričešće. Zamislite jedan sad dete koje nešto meni nešto krivo prema meni i ja mu kažem, dobro, sine, ja ti opraštam. I on mi gleda onako zbunjen, nije njemu to dovoljno, on hoće da me zagrli i hoće da ga poljubi, on je da poljubi. On hoće telesni kontakt, opraštanje, mora da ima telesni kraj. Nije opraštanje samo, sačuje Bože, kuda smo u dve neke konzerve pa se praštamo rečima. E tako i ovde, u crkvi je praštanje, uvek završava se s potpunim materijalnim susretom čoveka i Boga, a to je pričešće. Zbog čega onda pojedini sveštenici odbijaju vernike da se redovno pričešćuju? Zato što su oni sami pogrešno školovani, zato što su školovani na jednim, njihovo školovanje i duhovno formiranje je proteklo u vreme i na izvorima
koji su u potpunosti strani i daleki od autentičnog pravoslavnog predanja, i oni su platili, da kažem, dug svome dobu. Naravno, svako dužno poštovanje i čast, ali ne smemo da zaboravimo reči Hristove, da ne budemo kao oni koji stoje na vratima, da ne kažem, koji i ne puštaju nikog, neće da uđu sami, a nikog ne puštaju unutra. Niko nema pravo, a tu revnost kojom brane pričešće mogu da upotrebe na nešto korisnije u crkvi. Ima toliko prostora za revnovanje da ne treba ovo da se to ispunjava. U knjizi se pominje i ponovno afirmisanje uloge žene u crkvi. Pominje se i povratak službe đakonise. Ko su one bile? To je sad kompleksno pitanje. Treba objašnjavati šta je bila đakonisa i sve to. Specifična služba bila nije kao đakonska, drugačije, pre kao nešto i po đakoni što su kod nas danas. Pomagala u tavre sa ženama i slično. I to ne bi bio loš potez iz razloga što to je savremeno društvo i zahtevi spavaju takvi. I negde ne možemo mi da pasiviziramo i da stavljamo sa strane žene u našem kultu, molitvenom životu, ali naravno polako i sa rasuđivanjem da ne stvorimo probleme tamo gde ih nema. U knjizi se citira i jezuita Robert Taft, koji smatra da pravoslavlje doživljava krizu jer nije u stanju da se suoči s modernim, što zapadna crkva je učinila uz brojne lomove i neuspehe. Ima li istočna crkva snage da pobedi izazove moderne epohe? Mi, pogotovo crkve, tradicionalne crkve koje nisu u rasejanju zapadne Evropi, nego ovi koji su u starim zemljama, u starom kraju, kako se nekada govorilo,